milo moje, sve će biti gotovo. Rasterat ćemo crne ptice. To je podsigurno. I šta drugovi, prijatelji, braći, sestre, pristup. Oduševila me je ja gdje god boss vidim, ja volim to djelo, ali ne pada mi napred sad da gubim vrijeme na to. Hoću da vam kažem, ono što sam rekao, prorekao od Boga, ne znači da je to ta situacija, ali ovo je samo jedan od nagoveštaja. I kad se ljudi budu predali, kad misle da nema nade, desit će neki događaj i promijenit će sve, probudit će taj srpski gen. Ne znam da li je to, možda i znam, a ili čak nešto drugo, ali eto, kad smo kod ove pesme predivne, one predivne devojke, čak ne mogu ni setiti ni kako se zove, jer nisam pratio, braće, sve su Hristu, i u njoj sam bio non stop nekoj, kao i uvek, ali nisam baš pratio kad sam čuo reči, prosto nisam ni znao ni ko je, ni kandidat za pesmu i Eurovizije to. I vidim i pustim taj snimak, za 2 dana vidjeli 30.000 ljudi do sada, samo na Facebooku. Zamislite koliko svi drugi vidjeli preko televizije, znači svi, i prijatelji i neprijatelji, i Srbi i braća, i sva naša braća, pravi prijatelji, a imamo i Bogu hvala. Najbitnije da je nama Bog prijatelj. Naravno, mi imamo mnogo mana, niti smo mnogo savršeni kao što mislimo, niti smo mnogo loši kao što mislimo. Ima neslogi kod drugih, čak i oni koji su bili čuveni da pomažu jedni drugima. I oni, znam, deceniju izbjegavaju, gledaju svoja posla. Jedino ako moraju, i zato ja sam uvijek pozivao službe da urade, pa i moja organizacija da nešto urade. Nema hoćeš, nećeš, Srbija se pomoći i mora, i narod svoj. Sad da se odrekneš mjesečno 5 eura, 10 jedne pakete cigareta ili jednog piva 10 eura ili kafice ovdje 5 franaka, 5 eura. Znači, a kamoli drugo što koliko košta i to. Kad bi to svi, a kamoli 30% ljudi što nekad daju. Ali o tome sam mnogo puta pričao, da ne gubim sad vrijeme na to. Hoću da kažem, ali pogledajte, samo jedna pesma, predivna. Ja nisam u toku stvarno ni ko je to pisao, ni šta je. I raspitat ću se čim bude malo vremena da vidim ko je napisao, što kaže Gidra treba mu dodeliti Noblesovu nagradu. I mi smo puni fora, puni šala. Naša šala čak ni na ruskom, ni na koji jezik ne može da se prevede. Prosto ne mogu. Naše šale su mnogo moćne i mi smo mnogo moćni kao narod. Skoro sam pročitao tamo, Jovan Dučić rekao, jučer, ne znam da sam izbacio, Bosna je od onog i Hercegovina koga su Austrougarji konopcem vešali i Turci na kolac nabijali. To će reći samo Srbiji. Ljudi, ti možda se zoveš i Svemirac i Marsovac i možda izmisliš naciju, nije problem. Ali čemu izmišljanje kad vi znate ko ste? Ne pričam samo za Bosance, nego i za braću Makedonci, za sve. Bez namere da uredim nikog. Svako možda se osjeća i poštujemo tu, nebitno. Ali nemoj na našu štetu, nemoj naše manastire i naše teritorije da uzimate. Zovite se vi, pa putujte i na Mars, tražite vašu teritoriju, ili priznajte, ali dobro, doći se. Evo, restart se dešava. I to mnogo brže nego što se neko nadao. Sad bolje da ne pričam neke stvari, jer neke stvari prosto na zapadu se ne smiju i jeres da se kažu, tako da bolje da to prećutim, ali znamo to mnogo. Hoću da vam kažem, braći, sve su Hristu, samo jedna pesma, pogledajte koliko je podigla moral, koliko je probudila to, naravno probudila i one izdanike. Imao nekog,
poslije nekih tamo, šta ja imam vreme s Klošara se, nekog tamo ja nešto ganjam od 30.000 ljudi, našao neko od nas da pametuje. Ajde bre, rekao, vi takvi izdajnici Klošarima da budete u prvim redovima, bre. Kao to je, ovaj drugi neki, prizivanje rata. Zamislite, prelepa pesma jedna, znači, u ostalom na našu zemlju i u našoj zemlji sve možemo da pevamo. I zato, milo moje, sve će biti gotovo. Proterat ćemo crne ptice i to znajte sigurno. A znate šta je? Što ja znam mnogo dobrih ljudi, ovakih, svih nacija, samo delim ljude ne dobi loše. Čak to i neprijatelj zna. Oni znaju, oni se plaše. Svi se Srba plaše i Rusa. Ma šta oni pričaju. Sad ja neću da oskrivam neke povedljive razgovore i tajne, što mi je rečeno u poverenju, a da ne pričam, ali ovo što kažem, to je tako, budite sigurni. Svi se plaše. Jer zna da je bes, i ja to kažem sad, znači ja to redovno govorim, toliko su Srbi poniženi, iako najbolji ratnici, iako sačuvali Evropu, Srbi i Rusi i u stvari i hrišćanstvo sačuvali. Da ne pobedi zlo, tu su zahvalni samo Srbi i Rusi. Znači, i najviše strada. Toliko je poniženja, besa. Pa Rusi treba zahvaliti Srbima, kao i mi, za njima što postojimo uopšte, ali sad za ovo posljednje događaje. Da su nas, to ste stalno pričaju i svi pričamo, sam ja to izmislio, da su nas za godinu dana, pa da nismo zadržali do tad najveću silu, 10 godine, oni bi, da su nas pregazili za godinu dana, prešli bi na Rusiju, Rusije ovake ne bi bilo. Sa onakim vlastima i sa onakim, znate sve da sad ne govorim o tome. Sada, hoću da se vratim na ovu divnu pesmu, divnu devojku. Pogledajte, ma lepota i finoće su, bar za nas normalne, uvek u modi kao i vera. Nije mini obukla, nije se naštrakala, nije stavila veštačke grudi, veštačke, napumpala usne i šta sve ne pumpaju već. Ne, devojka je izašla, samo u ovo što se ja izbacio tu, izašla u običnim pantalonama, lepa, nije se kreveljila, nego tako, kako se to ponašala, kao da ima 100 godine na filmu iskustava. Kako da, svaki detalj, znači ona dobrota, ne krevelji se nešto, ne bacaka se kukovima da bi nekog lepotom je sve odradila. Dobrotom, lepotom i prelepim glasom. I svaka čast onome ko je napisao, ako neko zna, neko ostavi u komente, ali ne bih to raspitaću se, ko je napisao tu divnu pesmu. Inače, divno vrijeme, neki sastanak sad, kaput se skoro već stavio u adakta. I što malo prekinem sad paću, jer je ostao još minut. Evo, fontanice, česme, ali svuda na svakom koraku, kao i u Bernu, i to mi se dopada mnogo. I to kvalitetna voda, bolje nego u prodavnici. Ljudi kupe flašicu i nose sa ovom i sipaju tu vodu. Tako da, divno. I Švica je Švica, šta da kažem. Milo moje, sve će biti gotovo. Otići će crne ptice, zloslutnice, a Srbi, tako je nakupljen bes da ja se brinem za neprijatelja. Jer, kad se složimo oko neprilike, to će biti strašno. Kako za domaće izdajnike, tako za neprijatelje. Sve ćemo se setiti svakog pokolja, svakog uplašenog deteta, svake suze, svakog krika majke, sestre, žene, brata i svih. Tako, dobar pozdrav.